Gospodine Mariću, kucnuje čas. Dijana Hrkavović je došla u studio. Dijana, čekala se tvoja istina. Optuživali su te mediji na naslovnim stranama, o tebi su konstruisane ko zna kakve priče. Oglasilo se pre neki dan. Kakve si reakcije očekivala, kakve si dobila? Se javio? Ko ti se javio pre? Bili ste i mnogi zaboravili. Poštovanje prvo i hvala vam što ste me pozvali u emisiju. Pa vidite, gledam N1, Nova S i ovaj list Danas, njihove reakcije na moj intervju. Kaže Dijana laže. I samo čekam da vidim kad će da kažu. Ne, u stvari, nismo mi prisluškivali Vučića. Vučić je prisluškivao nas. Samo čekam kad će to da kažu. Pošto evo ovaj gospodin, kome je nadimak sad gospodin, kome treba 48 sati da se seti šta je istina, koji je juče glumio žrtvu. Htela sam njega da pitam, evo sad ću da iskoristim priliku da ga pitam, samo jedno pitanje, pošto na tu temu oko prisluškivanja reč nije rekao. Evo, ništa nije rekao. Samo hoću da ga pitam jedno pitanje. Da li si ti Stefanoviću prisluškivao Vučića ili je možda Vučić prisluškivao tebe? Evo, samo to. Ja mislim da on neće umeti da govori na to. Da li je tebi nešto loše uradio Vučić ili si ti njemu? Mi smo zloupotrebili Vučićevo poverenje. Mi treba i da snosimo odgovornost. I to je to. A pitala bih još jedno pitanje Stefanovića, a posle ću da se vratim na temu prisluškivanja. Pošto se juče tako pravi lud, pravi od sebe žrtvu, pitala bih ga, da li si ti kao Edo na Skyu komunicirao sa nekim kriminalcima i obavljao neke poslove sa njima? A onda bih pitala i ovo tužilaštvo što ga je juče aboliralo unapred od krivice za prisluškivanje. Pitala bih to tužilaštvo, da li ste možda slučajno, gospodo, dobili neki materijal sa Skaja? I da li u tom materijalu sa Skaja postoji neki Edo u tim komunikacijama sa nekim visoko pozicioniranim kriminalcima? I da li tu ima nekih elemenata krivičnih dela? Jer, setimo se, znate onu mantru, mafija ne može da funkcioniše bez podrške državnih funkcionera. Šta će državnim funkcionerima Skaj? A inače, ova odluka tužilaštva od juče je skandal na skandalima. Evo, da poštam šta su oni rekli, kaže tužilaštvo. Javni nastupnici Hrkavovićke nemaju nikakvu dokaznu snagu i da kao takvi ne mogu se smatrati relevantnim i verodostojnim. Oni Kako moraju, si ti to premio? Oni moraju, to je jedino zakonito. Oni moraju da provere saznanja koja neko ima o nekom krivičnom... I da rekla, oni bi morali da provere. Oni moraju da provere po zakonu. Moraju da pošalju zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja i da me saslušaju, a onda da pokrenu postupak protiv Stefanovića. Pa da onda utvrđuju činjenice i sve ostale okolnosti. Dakle, ja sam iznala saznanja o tome da je vršeno krivično delo prisluškivanja predsednika. Dakle, oni to moraju da provere. I to je to. Ja sam 8 meseci bila u pritvoru. 8 meseci. Na osnovu optužnice koja se temelji na iskazu samo jedne osobe. A oni ne mogu Stefanovića da saslušaju na osnovu mog iskaza. Ne mogu ni da ga saslušaju čak. Eto, toliko. Okej, nema problema. Ovo čak nije... Evo, treba da ga žalimo, on je žrtva, jel? Treba da ga žalimo. Jel mene neko žalio dok sam bila u pritvoru? Niko mi se nije javio. Nikad si izlazila, niko... Niko, ali to nije sad toliko važno. Hoću nešto drugo da kažem. Evo, nema problema u vezi prisluškivanja. Dijana je kriva, neka ostane na ovome. Stefanović je potpuno nevin, tužilaštvo ga je aboliralo. A inače, ovi mediji koje sam malo prepomenula pokušavaju da ospore moj intervju tako što, ne znam, to osporavaju neki kvazi ugledni neki eksperti, a to potpisuje Vukašin Obradović koji u danima iza nas napada dete predsednika Republike. Recite mi koliko je sramno napadati nečije dete i da li takvim ljudima treba da se veruje? Ili da li treba da se veruje ljudima koji poklanjaju poverenje, apsolutno poverenje, Belivukovom iskazu, koji ne pominje nijednom reču Stefanovića, ili treba da se pokloni poverenje meni? Moj intervju osporavaju, a Belivukov iskaz uzimaju kao potpuno kompletnu istinu. Da, eto, tako se ponašaju ti mediji Nova S, N1, Danas. I recite vi meni, je li to normalno? Je li to normalno? Što se tiče ovog prisluškivanja? Šta se zapravo desilo? Kada si ti prvi put saznala
da prisluškuju predsednika Republike. Ovako, trpali su na mere ljude koji nikada ranije nisu bili na merama i koji su bili na merama stavljeni u tim trenucima samo zato što imaju kontakte s predsednikom. I kad su zatvorene te obrade, izvini što te prekidam, molim te. Da, sad ću ja to da pojasnim. Miša Vacić, razni ljudi. Ljudi koji nemaju nikakve veze s kriminalom. Te sve obrade su zatvorene, niko nije uhapšen, nijedno krivično delo nije utvrđeno. Pa čekajte. Stefanović je tražio transkripte za to. Dostavljani su mu ti transkripti. I ako nije obaveštavao predsednika, kao što saznajemo kasnije da nije, šta je radio? Kome je još on to dostavljao? Nekom stranom faktoru, ali svakako znam da je čitao. Kako znam da je čitao? Tako što je 100 puta rekao, nema ničeg spornog u tim razgovorima. Tako kaže. Baš tako, mnogo puta. Inače, užasna je stvar to što se stalno pozivao na autoritet predsednika Vučića. Stalno je govorio kako su sve njegovi nalozi, kako sve on radi u koordinaciji s njim, kako sve njega obaveštava. Da bismo tek naknadno saznali... Jesi ti pomislio da predsednik Vučić stoji za to? Ja sam mislio u to vreme... I da je to kontraobaveštajna zaštita Vučića radi njegove bezbednosti. Ja sam mislio da će Stefanović preduzeti mere kontraobaveštajne zaštite zajedno sa BIA-om, da će obavestiti predsednika o tome. I to je to. Tek naknadno saznajem da on to sve radi. Izvini, molim te što te prekidamo. Tek naknadno saznajem da koordinator službi bezbednosti, to je njegova obaveza bila. Čekaj, ti si mislila da je to državna stvar, da je zaštita država? Apsolutno. Tek naknadno saznajem da nas je sve zloupotrebio, da nas je doveo u zabludu, da on predsednika ništa nije obaveštavao i moja krivica najveća u tome što nisam posumnjala na vreme u njegovo postupanje, što nisam proverila s predsednikom da li je on obavešten o tome. I o mnogim drugim stvarima za koje te kasnije saznajem. Jesi obavestila predsednika da ga prisluškuju? Priča je da je jedan od tvojih saradnika otišao kod predsjednika i odneo 1000 i nekoliko stotine prisluškivanih razgovora. I tako on saznaje za to. Mene pitaju, to je stalno postavljaju pitanja zašto sam ćutala, zašto nisam otišla na poligraf. Evo ja vam sad kažem, mislim to je valjda i očigledno jasno. Štitila sam Stefanovića. Nisam bila sigurna da li je kriv. Štitila sam Stefanovića, bila sam mu lojalna, i nadala sam se do posljednjeg trenutka da nije kriv. Vi ste u stvari... I onda pretrpela, ćutala, trpela sve vreme ono mučenje koje ste svi mogli da vidite. Kad je počelo saslušanje prvi put na tu temu, ja sam rekla tada recite kome treba, ko stoji iza ovoga. Čisto da on zna. I otišla sam ćuteći. U nekom trenutku sam rekao sebi, Dijana, u redu je da kažeš istinu. Pošteno je da kažeš istinu. To je istina, taj čovjek je radio njemu iza leđa i to mora da se kaže. Ja sam očistila dušu, očistila svoju savest. Ja lakše dišem, moja porodica lakše diše. Mogu konačno da se pogledam ogledalo sada. Verujte. A inače za tu porodicu me niko nije ni pitao kako su i koliko su propatili za sve ovo vreme. Ko je ostao s tobom kad si ukapao? Par mojih najbližih prijatelja, od čega i moja najbolja prijateljica za koju sam rekao da me izdržava jer sam 3 godine već bez posla i moji roditelji. Najbliži sam. Svi su me ostavili. Svi. O tebi je u štampi pisano sve najgore. Nećeš na poligraf, da si u vezi sa mafijom, da... Evo sad Stefanović kaže da on nikad nije razgovarao Skype telefonom, ali sumnja da si ti razgovarao. Kako ne? Ma sigurno je tako. Sigurno je tako. Videli smo koliko priča istinu. Juče jednom reču nije pomenuo prisluškivanje predsednika. Evo, ja bi ga samo pitala, druže, samo odgovori na jedno pitanje. Da li si ti prisluškivao predsednika ili je možda predsednik prisluškivao tebe? Evo, kladim se da nema odgovor na to pitanje. Da ne može da ga kaže javno. Jer su te u istrazi pitali za prisluškivanje predsednika. Predsednik je izašao na konferenciju za štampu, rekao da je bio prisluškivan, neke detalje je otkrio, neki od saradnika tvojih i sada visoko pozicioniranih funkcionera su pričali. Nisam htela tada javno da govorim, štitila sam Stefanovića i to je moja greška, naravno. I kajem se zbog toga i platila sam i cenu zbog toga. Ako treba i da nastavim da plaćam, nije problem. Verujte, ja sam naviknuta na sve. Bila sam 8 meseci u pritvoru, ako treba još da idem u zatvor, nije problem. Ali samo da se raščisti, pošto ne znam da li ovi mediji misle da ja lažem kad kažem da smo prisluškivali predsednika.
Jel oni stvarno misle da ja lažem kad to kažem? Da li tužilo što to misle da ja lažem kad to kažem? To je snimljeni ti razgovor. I predsjednik ih ima, i policija ih ima, i tužilaštvo ih ima. Cijel materijal dostavljen tužilaštvo. Što tužilaštvo ne radi svoj posao? Nego juče donosi onakvu skandaloznu odluku. Zašto se ministar Stefanović nije obratio medijima na nekoj konferenciji, već putem YouTube kanala koji je oformio nekoliko dana pre toga i uradio jedan live? Zato što se plaši pitanja. Evo, svi mi bismo da mu postavimo isto pitanje. Da li si prisluškivao ti predsjednika? Ili je možda, pošto se tako predstavljaš kao žrtva, da li je možda predsjednik prisluškivao tebe, evo. I da ga pitamo malo oko Skaja, da. A jesi ti znao šta je Skaj telefon? Bilo mi je poznato, da. Mislim, svakom u bezbednostnom sistemu je bilo poznato šta je Skaj. Ali da ministar koristi Skaj... Ali niste mogli da dešifrujete dok nije došao iz Evrope? Ne, dok nije... Da. Iz Evrope. Da, da. A zašto Stefanović stalno govori da je to pomoć FBI, a ne... On mnogo voli te Amerikanci, taj FBI. Mnogo ih voli, ja ne znam, eto. Znači, i tu se nešto može... Ali, pa je tu, kakva je tu tajna veza, tajna ljubav? Dijana, ti znaš da si smenjena kad se on vrati iz Amerike. Da, smenjena. Evo, ajmo malo da pričamo o tome što je govorio juče. Izvolite. Evo, kaže da me je smenio zbog toga što sam u Izraelu bila sa pripadnicima Kavačkog klana. Jeste. Evo, ja ću sad da vam pokažem. Ja sam donela ekskluzivno ovdje da vam pokažem. Evo, kamera da vam pokažem te pripadnike Kavačkog klana koji su bili sa mnom u Izraelu. Zbog čega je on mene smenio. Da, evo, u sendviču Kavačkog klana, da. Vidite ovako, na ovoj slici. Ovaj gospodin ovdje. Jel se vidi lepo? Vidi se. Da. Ovaj gospodin ovdje, ovaj čika ovdje... Jako je iz Kavačkog klana, liči mi Netanjahu. Da, to je Benjamin Netanjahu. Sasvim slučajno je bio u nekom trenutku, baš u to vrijeme kad sam ja bila tamo na ovoj slici, premijer Izraela. A ovaj čika ovdje je u to vrijeme bio ministar policije Izraela. A ova teta ovdje, između njih dvojice, to sam ja. Imaš još jednu fotografiju? Da, opet sa nekog drugog sastanka, pošto sam više puta bila na službenim sastancima u Izraelu sa njima. Dakle, evo, opet ovaj čik ovdje, ministar policije Izraela, a ovo sam ja. Znate kad se ovo desilo? U augustu 2018. godine. Nakon čega Stefanović kaže da me smenio. A znate kad sam ja otišla? U maju 2019. godine. Dobro, ako si me ti smenio zbog mog putovanja u Izrael, na koje si me ti poslao, uzgred budi rečeno, ako si me smenio zbog toga što me nisi smenio odmah tad, u 2018. godine, šta si čekao pola godine? A inače, ako će gospodin da izmišlja gluposti o mojim ljubavnim vezama, i ako mu je to ključni kriterijum juče u izlaganju protiv mene, umjesto da priča o prisluškivanju predsjednika, samo ću da mu kažem, bolje bi mu bilo da ćuti. Evo, bolje bi mu bilo da ćuti, jer ako ja krenem da pričam o svojim pravim ljubavnim vezama, njemu prvo neće biti dobro. Evo, verujte. Sad. Uglavnom, da. Kaže, bila sam u vezi sa pripadnikom Kavačkog klana. Dobro, što me nisi uhapsio? Bila sam na vezi sa Elezom. Što me nisi uhapsio? Ti si ministar policije. Ako je stvarno bilo tako kao što kažeš, što me nisi uhapsio? Pominje Nenada Vučkovića da se dopisivao s Belivukom. Pa li sam ja branila medijski 2016. godine tog Nenada Vučkovića ili ga je on branio u medijima? Evo, samo da se podsjetimo tih medijskih natpisa. Koga je branio? Evo, to je u Ninu izašlo. Zna glavni šef, to kaže... Da, to kažu ovi mediji. U razgovoru sa Veljom Nevoljom. Stefanović i ja štitimo tu šefa. Šta je, Vučić sam sebe prisluškivao? Evo, pitam se, Vučić sam sebe prisluškivao? Ili smo ga možda mi prisluškivali? Ko je dostavio ovaj razgovor Ninu? Verovatno je po njihovoj teoriji Vučić sam sebe prisluškivao, a onda on sam dostavio taj svoj razgovor Ninu. Da. Ili tako nešto. Mislim, šta je od ovoga? Ti si čitala. To nije normalno kakve spinove prave. Kaže, u izveštaju do kojih je došao Nin, konstatuje se da se ona, drugarica, kako piše u Vučkoj, odnosi na uhapšenu državnu sekretarku MUP-a Dijanu Hrkalović. Vidite, ne piše ko su ti iznad nje, šef i glavni šef. A koliko Vučković, taj Vučković o kome pričate, koliko Vučković ima drugarica čiji inicijal počinje sa D? Ili koleginica u MUP-u čiji inicijal počinje sa D? Zašto to moram da budem ja? Ali tu se isto pominje moj ministar. E to moj ministar za jednog pripadnika MUP-a se sigurno odnosi na Stefanovića u ono vreme. Razumete razliku? Malo je... Ali sve, ovdje Stefanović kaže da je on broj
kaže da je on među 10 ljudi u policiji, a da su iznad njega šefovi i ovde drugarica ona D. Mariću, uzmimo za primer. Sve i da je govorio gospodin 48 sati, ne 48 sati svadba, nego 48 sati mi treba da se setim istine. Taj gospodin sve i da je govorio istinu juče, kao što nije, kao što smo videli da ne ume da kaže istinu, jer reču nije pomenuo prisluškivanje. Ali uzmimo za primer, evo, da govori istinu, da nema pojma o tom izveštaju koji je kasnije u tužilaštvo godinu dana. Što da nije bio odsutan iz MUP-a godinu dana možda? Ili je toliko nesposoban da ne zna godinu dana šta mu se dešava u ministarstvu, o čemu se radi. Da nije možda bio odsutan iz MUP-a kad je bilo prisluškivanje predsednika? Da nisam možda ja rekla Rebiću, kome ja nisam bila nadređena, nego mu je on bio nadređen da potpiše taj izveštaj koji je kasnio ka tužiloštvu? A i tužilac? Mislite da tužilac nije mogla godinu dana da obavesti ministra da se nešto dešava oko tog izveštaja da kasni? Jedan od istraženih policajaca je u istrazi ispričao da je on razgovarao sa ministrom Stefanovićem i da mu rekao da postoji kuća smrti u Ritopeku i da treba... To je Milačić rekao, to je sve tačno. Evo, da treba da krenu u akciju, da prekinu ta ubistva. U Beogradu se već mesecima... On je molio Stefanovića da uđe u tu kuću. Stefanović je rekao, umoran sam, nek to sačeka sledećeg ministra. Evo, imamo svedočenje Milačića, imamo svedočenje Papića, imate moje svedočenje i imate to da Belivuk jedino Stefanovića ne pominju u svom iskazu. I ajmo da saberemo 1 plus 1 plus 1 plus 1 jednako 4. I da niko ne nalazi tužilaštva. Šta to znači? Ko je štitio Belivuka? Belivuka štitio Stefanović. Za koja dela se tereti Belivuk? Za period od mog odlaska iz MUP-a do Stefanovićevog odlaska iz MUP-a? Je li se pali lampica nekog za to? Ta ubistva nisu bili dok si ti bila državna sekretarka. Niti je kuća... Ja sam se razvolila u maju 2019. godine. Ja ti godinu i po dana nisam znala gde udaram. 7 operacija, teških operacija. Jedva sam preživela. Bila van MUP-a, znači ti godinu i po dana od maja 2019. godine. Ko je trebao da se bavi tim? A zašto si ti trebao da budeš odgovorna za to kad nisi ni bila u MUP-u, kad se to dešava? Evo, videli ste juče kako radi njegova spin mašinerija, ovi mediji koji ga brane kao da su plaćeni da ga brane. I ovo što on sam govori, čovjek ni jednu istinitu rečenicu juče nije izgovorio. Evo, kaže, na primjer, Jovanjica, zakonita akcija. Čekajte, ajde malo da porazgovaramo o toj zakonitoj akciji. Ako mi dozvoljavate, Mariću, samo par minuta na tu temu. Opiši šta se zapravo desi. Evo, sad ću jasno da vam preciziram. Prvo, tog Sentu Milenkovića koji je vodio tu zakonitu akciju, ne znam zašto tužilaštvo ili ko već ne pita šta će njemu Sky telefon. Da li mu možda Sky telefon služi za ono što je Dijana rekla pre par dana u intervjuu da diluje drogu? Da li mu možda služi za to? To jest, da li mu je služio za to? Evo, to prvo. Drugo, ti mediji koji brane Milenkovića kažu, ok, nije bila otvorena operativna obrada. On ga je slučajno isekao na autoputu zbog saobraćajnog prekršaja i zbog toga što je pokazao lažnu značku i onda, kao, da li bi Dijana pustila lice sa lažnom značkom? Znate šta bi Dijana uradila? Dijana bi odmah tu na licu mesta pozvala tužioca, dobila bi rešenje o zadržavanju lica odmah za krivično delo član 355 iz krivičnog zakonika falsifikovanje isprave. A onda ako treba i neka dodatna jača kvalifikacija, to onda ide naknadno. A ne da se lice 13 sati protivpravno drži, lišeno slobode, protivpravno, bez rešenja o zadržavanju, da rešenje o zadržavanju stigne tek 13 sati kasnije. A onda druga stvar, kažu, ok, nije imao operativnu obradu. Dobro, Milenković u iskazu u tužilaštvu koje je BIRM prenao, kaže, mi smo imali saznanja da je to lice prodavac opojne droge, ali čekali smo pravi moment da vežemo priču. Dobro, zašto nisi otvorio operativnu obradu ako si imao ta operativna saznanja? To pod jedan, pa nisi imao sve one naredbe koje trebalo da imaš. A pod dva, kakav je to pravi moment da vežeš priču? Ali to slučajno naletanje na autoputu, slučajno naletiš na čoveka na autoputu i onda proceniš da je to pravi moment da vežeš priču za drogu. Kako? Ti je ta lažna značka dala signal možda da je lice prodavac opojne droge. Pa bude laština. A znate šta je zanimljivo? Sve su pokušavali da ospore iz mog intervjua u poslednjih par dana. Ali niko,
Niko, ni jednom reči, apsolutno niko nije osporio i ne mogu da ospore to, jer znaju da je to istina. Da su Koluviji oduzeti telefoni odmah čim je lišen slobode i da zato nikoga nije mogao da zove. Ni Andreja Vučića, ni nikoga. Da je on zvao Andreja Vučića i to je izašao u svim novinama. Ko je to pustio iz policije? Ko je pustio? Rekao sam ko su, montažeri te akcije, te zakonite akcije. Evo, kakav je bio scenarij? Evo, ti si mlada, ali si radila u policiji. U međuvremenu i predsjednik je o tome govorio i novinari su konstruisali priču da je trebalo da se optuži Andrej Vučić, da predsjednik Vučić podnese ostavku. Čiji je to scenarij bio? Čiji scenarij, Stefanović? A onda optuže mene da sam ja zaverenik protiv predsjednika. Umalo možda ni udar nisam dobila zbog toga. Ja sam rekla koliko ja njega poštujem, koliko mu se divim, koliko je on moj idol. Mislim za čoveka da je genijal, da je najveći patriot. Ali, a Andreja lično poznajem i cenim. To sam isto istakao. Ali i tvoj prethodni... A Stefanović ga nije podnosio. I onda u medijima, ono što sam rekao, treba te medijske natpise uzeti, zameniti moje ime sa Stefanovićevim imenom i doći ćete do istine. Stefanović nije podnosio Andreja. Trudio se da mu zagorča život na svakom koraku. Ali tvoj... zašto sad, evo samo ovo da pitam, zašto sad nema onih tajnih snimaka o tome da se Danilo, sin predsjednikov, sastaje sa nekim licima? Otkako Stefanović više nije ministar. Zašto ovi mediji koje sam pomenula, samo sekund, zašto ovi mediji koje sam pomenula nisu, zašto nemaju sad takve neke snimke? Zašto otkako Stefanović nije ministar? Nego sad izmišljaju priču o tome da je on neki fudbalski menadžer, i tako dalje, neke druge budalaštine, jer ne znaju šta će od muke. Je li moguće da je policija snimala Danila Vučića, kako gleda utakmicu u kafiću, kako gleda, ide po gradu... Dečko gleda utakmicu u kafiću, oni to dojave nekim tamo kvazi novinarima... I da su Kriku, Birnu, televizijama slali te snimke da kompromituju porodicu presidu. Bili ste svedoci toga. Zašto toga sada nema, kad Stefanović više nije ministar policije? Zašto toga sada nema? Mislite da se... A onda Dijana laže. Onda Dijana ne govori istine. Ja treba ovdje da zaplačem pred vama, pošto, evo, verujte mi, ne mogu da plačem pred vama. Ne mogu da sad tu kao nešto... Ne mogu da cmizdrim, ne mogu da kukam. I ne treba. Ali to znači da ne govorim istinu zbog toga što ne plačem. Ja treba da glumim kao ovaj gospodin 48 sati juče da bi mi neko verovao. Kad kažem, evo, oni stvarno misle da ja lažem kad kažem prisluškivali smo Vučića. Ja stvarno misle da ja lažem, ja ne znam, evo. To tužilaštvo, ja misli da ja lažem kad kažem prisluškivali smo Vučića. Da li ti je bilo... Zar nije na tužilaštvu da dokaže da lažete, a ne da se... Naravno da je na tužilaštvu da ispita svaki detalj, svaku... Ali tužilaštvo je dužno da ispita i tebe, i Stefanovića, i bilo toga. Ovo što su oni izjavili juče, kažu, nije relevantna moja izjava zato što sam ja u istrazi, odnosno na sudu, zato što nisam htjela da odgovaram na pitanja tužioca za ovo krivično delo koje se meni stavlja na teret, ova trgovina uticajem. To nema nikakve veze jedno s drugim. To nema nikakve veze jedno s drugim. Ja nezavisno od toga, a naravno da postoji razlog vrlo objektivan zašto nisam odgovarao na ta pitanja tužioca, to je znači vezano za krivično delo za koje sam ja trenutno u sudskom postupku. Znači ova pitanja to, nisu ja bila imam te... Naravno da nisu. Ja ako imam saznanja, dakle, o krivičnom delu nekom drugom, ne postoji taj izgovor, pošto su juče našli najgluplji mogući izgovor na svetu. Mislim, meni pričate, ljudi, meni pričate. Da nisi, da se branila čutanje, da si dala odbranu. Najgluplji mogući izgovor na svetu da bi abolirao i Stefanović. Najgluplji mogući izgovor na svetu. Znači, oni moraju da me saslušaju na okolnosti mojih saznanja, dakle, kako provere. Kako nisu nadležni za ministra? Oni su jedino nadležni. Oni su jedino nadležni zato što je on lice koje vrši javnu funkciju, postavljeno od strane vlade. Zato je tužilaštvo za organizovani kriminal jedino nadležno za njega. Zato sam između ostalog, ovo krivično delo trgovina uticajem koje se meni stavlja na teret, je, da kažem, blaže krivično delo. Ali zašto je nadležno tužilaštvo za organizovani kriminal? Zbog moje bivše funkcije, jer sam bila postavljeno lice, zbog funkcije je nadležno tužilaštvo za organizovani kriminal. Ne zato što tu ima nekog organizovanog kriminala, samo da to razmišljamo. Bila si 8 mjeseci u zatvoru, prošlo je vrijeme. 6 mjeseci u zatvoru, 2 mjeseca u kućnom pritvoru. Razgovarali si s ljudima, mada su te zaboravili. Ti jesi mogla da konstruišeš priču? Ministar Stefanović je otišao u Ameriku. U posjetu o saradnji FBI-a, srpske policije. Čudo nije rekao da me smenio zbog Amerikanaca.
I on je došao iz Amerike, odmah sazvao konferenciju za štampu i rekao da ti podnosiš ostavku iz zdravstvenih razloga. I tad je po gradu počeo da širi priču da si ti dostavljao Kavačkom klanu materijale policije i da te je Škaljarski klan osudio na smrt. I da... da, osudili su me na smrt zbog tih njegovih spletki. Zbog tih njegovih spletki, zato što je on to išao i pričao po gradu takve stvari. I da, zato su ljudi htjeli da me ubiju, zato sam trebalo da imam obezbeđenje, odnosno imalo obezbeđenje kog sam se lično postao odrekao. I da policija ne može da ti zaštiti život, jer Škaljarci kad krenu nekog da ubiju, oni ubiju. I bila su mnoga ubistva u Beogradu. On to malo liči na opravdanje i kao pripremu terena za moju likvidaciju. On to malo liči na to. Meni liči. Tad nisi bila ni optužena, ni zašto nisi bila ni uhapšena, ništa. I onda se govorio da si ti nestala, da si u Izraelu. Kad si ti otišao zapravo u Izrael? U Izrael? Poslednji put ovo što je rekao da me smenio zbog toga, to je bilo u avgustu, to je ova druga slika, u avgustu 2018. godine, a otišao sam iz MUP-a u maju 2019. Znači, ako je hteo da me smeni zbog toga što me smenio pola godine kasnije. E sad, da li je Amerika zbog nečega tražila tvoju smenu? Da li si se pitala sama? Ne postoji razlog za tako nešto. Mislim, ja stvarno šta se ti zamerila Americi? Šta? Ja kažem, ja znam šta je istina, ja znam šta se desilo. Ja znam da sam ja sama otišla iz zdravstvenih razloga i to vrlo teških i ozbiljnih. Rekao sam i šta su razlozi za to što se desilo. To sa Amerikom, mislim, ja znam da on ima tamo kontakte i sve je to meni jasno. Svima je to sve jasno. Dobro, on čak nije ni krio. Ne vidim razlog zašto da je razgovarao sa Amerikancima. Govorio se da su Amerikanci njega pitali. Inače, ako sam ja toliko nešto loša bila u to vreme, zašto je on nastavio kontakt sa mnom i godinu i po dana nakon mog odlaska iz MUP-a? Što nije prekinuo odmah kontakt sa mnom? Da li si ti znala ono što se priča po gradu, da su Amerikanci razgovarali s njim i da su ga pitali da li može Srpska napredna stranka da ostane na vlasti, da nastavi da vlada, ali bez Aleksandra Vučića? Čula sam takve priče i ranije nisam verovala u to. Ali ti si mislila da su to gradske priče? Da, mislila sam da su to gradske priče. Ali da, žele da ga kompromituje. Vremenom sam se uverila da je on tu direktni akter, direktni učesnik. To je to. Jer rekao sam, ako možete da čitate telefonske razgovore, transkripte telefonskih razgovora svog predsjednika njemu iza leđa, onda možete sve. Onda ko zna šta sve vi još radi? Sad, i kome idu ti transkripti? Da li je on dostavljao to američkim službama? Mi znamo... I strano faktoru. Ali evo, ja na primjer znam, kad sam otišao iz MUP-a, on je postavio ove što su sad procesuirani za Šarićev slučaj. A inače, oko tog Šarićevog slučaja i oko svega toga, evo, tužilac je sve procesuirao, samo Stefanovića nigde. Kako to? A evo, tog Milutina Radovanovića i Danila Stojanovića je Stefanović, pošto su bili njegovi najbliži saradnici, Stefanović, čim sam ja otišao iz MUP-a, to može da se proveri, postavio za starešinu u KP-u. Oni su mu bili veza ka Šarić. Da li si videla danas u naslovu Zvanom Srpskog? Stefanović utarivao dugove za Šarića na osnovu Sky komunikacije koje su obradili Evropol i Eurojust. Utvrdio da se ministar Stefanović viđao sa Aleksandrom Boškovićem, čovekom bliskim Šarićima. Šta znaš o tome? O toj konkretnoj situaciji sam čitala kao i vi u tim novinama, ali prosto... Tužiloštvo treba to da istraži. A ko su ljudi? Dača Stojanović i Mika Radovanović. To su sad ova dvojica što sam pomenuo. Da ih je on stavio za starešinu UKP. Čim sam ja otišao iz MUP-a. Dok si ti bila, kaže, u komunikaciji sa narkobosom, imao nadimak Edo, divio se Šariću i hteo da bude njegov brat, hvalio se da je moćan i bogat. To sve tačno. To sve tačno. Govorilo se da je Nebojša Stefanović jedan od bogatih ljudi u Beogradu. A onda jednom Vladi Đukanović, u mom advokatu, govori kako uzima neki novac. Čekaj bre, druže, odakle obraz? Znate li vi u kakvom luksuzu on živi? Koliko on para ima? I on upire prstom u Vladu Đukanović. On upire prstom u Vladu Đukanović u njegovo poštenje. Sramota, ljudi, sramota. Što je rekao Vlada juče, ne znam koje televizije, mislim Kurir, evo, Stefanović, ajde se menjamo imovine. Ajde se menjamo. Pa da vidimo. Je li tebi imponovao Stefanović kao
bogat, moćan, uticajan. Mislio si da on to sve radi za stranku, za predsjednika Vučića. Tako je predstavljao i da je on... da sve, svaki korak preduzima u dogovoru sa predsjednikom Vučićem. Da bih ja tek naknadno saznao da on ne samo ovo. On je ispada sada da ga on ništa nije obaveštavao što je nama prenosio da su njegovi nalazi. I to ništa, sve saznaje post festum. Ja, se žalio na predsjednika Vučića. Pa ne, zato je i bilo teško razotkriti tu njegovu manipulaciju, jer on sve vreme, kad god bi se i nešto uputilo na njegov račun kao optužba, kao sumnja, on se predstavljao kao žrtva, znate, i manipulisao i sa mnom i svima nama kao da je žrtva nepravednih optužbi. Nikad on nije ništa govorio. Jesi tebi hvalio vezom sa Amerikancima? Pa nije mi se direktno hvalio. Imam utisak da je on to sakrivao prilično dobro od svih nas, ali zaključila sam to tako na osnovu nekih posrednih stvari. Postoji jedna gradska priča, ne znam koliko je istinita, da kad si bila u nevolji, da te on ohrabrivo i kaže Amerikanci stoje iza nas, izdrži. Ne, to nije točno. Ljudi, ja nisam ni prozapadni, ni proruski, ni pro ovo, ni pro ono, ja sam prosrpski čovjek. Ja sam patriota u duši i srcu. Tako da meni to tako nešto ne može da kaže. Ne može da kaže. I on to jako dobro zna. Zato kažem, nije on meni direktno govorio te stvari. Jer zna kako bih ja reagovala na to. Dakle, hoćete da kažete da je on vas jako dobro poznavao i da je, imajući u vidu i vaš karakter i sve... Da, mene jako dobro poznaje i zato si tresao juče onako kako se tresao u svom slaganju. Da. U tvojom prisustvu onda kaže nešto protiv predsjednika Vučića, to je nezamislivo. Ne, pa upravo to kažem. Da je bilo takvih signala, ja bih ranije shvatila. Ja bih ranije presekla neke stvari u glavi. Evo, tvoji raniji advokati poput Sejada Spahovića potvrdili su ovu priču još tada. Da si im ti govorila da nikad u životu ne bi uradila ništa protiv predsjednika Vučića, da si žrtva, da ne želiš da učestvuješ u njihovim kombinacijama, da oni su pokušali da tebe usmere na Aleksandra Vučića, da si rekla da Aleksandar Vučić je tebi sve u životu i da nikad ništa nije bi nažao. To si čak i advokatima koji su u drugim političkim opcijama, ali su oni ozbiljni ljudi koji su to poštovali, što si im ti rekao. To svi znaju. Ali evo, predsjednik je meni i Stefanoviću ukazao povjerenje koje nam je ukazao. Dao nam je ono tamo što smo imali. I kako smo mi to vratili? Tako što smo zloupotrebili njegovo povjerenje. Ne bi to kad sam ja za to saznala. Ja sam bila deo toga kako god okrenem. Ali ti ne izuzimaš sebe od odgovornosti. Ne izuzimam. Ja kažem, ja sam odgovorna za to i to. I to je to. Ali mi je žao što tužilaštvo abolira Stefanovića. Nego da se vratim na ovo što ste me pitali. Dakle, moji advokati, oni su profesionalno spremili, moji prethodni advokati su profesionalno spremili moju odbranu. Ali svi ti neki razni pojedinci su mislili da ću ja da kažem nešto protiv predsjednika. Šta da kažem protiv predsjednika? Da čovjek mi nikad ništa nije tražio u životu. Prepošten. Na stranu, što je prepošten na stranu, moj odnos poštovanja i divljenja prema njemu, na stranu sve to, rekao sam. Nikad mi ništa nije tražio. Šta tačno da kažem protiv njega? Šta njemu može da se zameri uopšte? Njemu čovjek može samo da se divi, a ne znam šta drugo. Predsjednik Vučić rekao je da bi imao... A da, i to kažu, izvinite, to kažu kao ja i Stefanović i ovi mediji koji su izgleda plaćeni da ga brane, kažu kao, ne znam, hvalospevi, pokušavam neku milost da dobijem time i tako dalje. Kakvu milost? Od ovakvog tužilaštva kako imamo koje abolira Stefanovića... To je u danasu na naslovnoj strani da se ti boriš za Vučićevu milost. Kakvu milost sa ovakvim tužilaštvom? Videli ste juče šta je to tužilaštvo uradilo. Kako je aboliralo direktno unapred Stefanovića odgovornosti. Kako milost ja mogu da se nadam? Šta je? Vi mislite da se ja plašim zatvora? Evo vam deluje kao da se ja plašim zatvora. Evo vam deluje kao da se plašim bilo čega. Ne moram ni da kukam, ni da plačem, niti da govorim hvalospeve. Govorim ono što je istina. Pa kome se sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. Da je dva puta gledao tvoj intervju, da on... kao predsjednik države ne može da se meša, da je to stvar pravosudnih organa. Naravno da je stvar pravosudnih organa. Ali je rekao rezignirano da on ni tebi, ni Stefanoviću nikad ništa, nažal, nije učinio. Naravno da nije. Naravno da nije. Mi smo učinili, nažal, njemu. Čovjek ni kriv, ni dužan, i on i njegov brat
evo, brat za Jovanjicu, ni kriv ni dužan, on prisluškivan toliko dugo da ga niko ne obavesti o tome. Šta više da se kaže na tu temu? Da li si ti pomišljala da kao neki od tvojih saradnika koji su to stvarno i uradili i odneli to predsjedniku Vučiću, odeš kod predsjednika Vučića da mu to kažeš? Pa nije mi palo na pamet da on ne zna, laže predsjednika, da sakriva to od njega, nije mi palo na pamet. Jer gdje je on koordinator tajnih službi da on to radi mimo? On se 24/7 sad kaže, nikad se ja ne krijem iza Vučićevog autoriteta. Ma stvarno, ma je li tako? Bože, on nešto mnogo često sad ima amneziju, znate. Ali kažem, ako on ima amneziju, ja je nemam. On se non stop pozivao na Vučićev autoritet. Non stop govorio kako sve radi u dogovoru sa njim, u koordinaciji sa njim, kako sve pita, proverava itd. itd. I evo, ko od nas je mogao da posumnja uopšte da to nije tako? Svih tih godina. Ko zna kad je to počelo zapravo? Da li on od starta uopšte bio iskren s predsjednikom? Sve je sad pitanje. Ali ko je mogao od nas da posumnja to, da ide redom, sad da proverava svaku njegovu odluku, svako njegovo postupanje? Izvini, jesi li ti to pitao predsjednika? A izvini, jesi i ovo pitao predsjednika? Ipak je ministar. Mislim, ja sam njegov podređeni u tom trenutku. Ali evo, za ovu stvar oko prisluškivanja, trebalo je da pozovem predsjednika u nekom trenutku i da ga pitam da li te ovo je obaveštalo tom i tom. Dijana, prvi put kad je bila sumnjan u ministra Stefanovića, on je sazvao konferenciju za štampu u Domu vojske Srbije. Pojavio se, izdeklamovao nešto 5-6 minuta i nestao. I sad rekao samo, ja nikad ništa ne bi učinio, nažao predsjedniku. Od prilike juče, nisam ja zaverenik. Ma svi ga pitamo, evo cela Srbija ga pita na temu prisluškivanja. Samo je trebalo juče da odgovori na jedno pitanje. Jesi li ti prisluškivao predsjednika? Evo, samo to. 30 i nešto minuta. On priča o mojim ljubavnim vezama. O mojim ljubavnim vezama. Umjesto da priča o prisluškivanju predsjednika. Možda je bio ljubavna, ti si izuzetno lepa žena. Divili se. Ja ne znam šta je u pitanju. Ali, druže, nas ne zanimaju moje ljubavne veze. To nisu ni krivična dela. Nego nas zanima jesi li ti prisluškivao predsjednika ili nisi. A naravno da jesi. On jednom rečju ne pomene to, razumete? Evo, vidjeli smo da on jednu reč o prisluškivanju nije. I šta vam nije jasno? Kad ja kažem pas koji nije zalajao. Da li možda mislite da je moć koju je u jednom trenutku dobio, a dobio je svakako od predsjednika Vučića, to ste i sami rekli, da je možda udarila u glavu i da je evo, nije dao nijedan odgovor o prisluškivanju. Da je ne znam šta. Da li možda osjetio neki kompleks niže vrednosti u odnosu na... A ne, on ima taj kompleks niže vrednosti. Strukture ličnosti kao što je on, koji imaju taj kompleks niže vrednosti i još neke druge psihološke stvari su prvo podložne tome da im lako udari moć u glavu. Ti si doktor psihologije i imamo mi izraz da ništa loše ne može da ti uradi neko ako mu nisi učinio nešto dobro. I predsjednik Vučić je u toj sad situaciji i kad tad i Stefanović... Vučić ima mnogo veliko srce, ja sam to rekao. Mnogo veliko srce, mnogo lako prašta. Rekao sam ovo neoprostivo. Samo što, mislim, on čovjek isto je rekao, očekuje od nadležnih organa da radi svoj posao. I šta se onda dešava? Juče tužilaštvo saopšti ovo je skandal nad skandalima. Ovo je potpuno nezakonito, razumete? Potpuno nezakonito. Ali sigurno je da će morati ovo da se ispita ovaj slučaj. Mislim, nemoguće da ostane na ovo. Ali ovim juče... Šta je tužilaštvo izjavilo da neće da ispituje ove moje navode? Treba još nekoliko sati. 24, 42, 72. Jel im treba isto 48 sati za istinu, kao što ne razumem? Šta je sa tih 48 sati? Tebi nije trebao 48 sati da se osvrneš na ono što je govorio Stefano. Evo, Mariću, vi me pitate, sad možete mi pitati šta god hoćete. Ja ću odmah da vam odgovorim. Meni ne treba. Sad kad mi vi postavite pitanje, ja kažem, evo Mariću, za 48 sati ću vam javiti odgovor. Da razmislim pa ću da se... Ili znaš ili ne znaš, ili pričaš istinu ili ne pričaš istinu. Za trgovinu uticajem. To je svaki advokat, bilo ko iz prođa, zna da je to krivično delo niskog intenziteta. Blago krivično delo. A kako Stefanović juče kaže, optužena je za teška krivična dela. A inače, znate šta mi novo sprema? Sprema novi napad na mene. Moram to da vam ispričam. Ovo je pikanterija, ovo je baš ekskluziva. Sprema napad na mene kako sam ja išla da razgovaram sa osuđenicima u KPZ Zabela sa Zvezdanom Jovanovićem. To sprema sa svojim drugarima sa N1, Nova S i tako dalje.
A u stvari šta se desilo? Zvezdan Jovanović tad njemu pretio, poslao mu neko preteće pismo, ovaj se uplašio, oduzeo se od života koliko se uplašio i zato što je uradio, rekao je meni, da ti idi kod Zvezdana, smiri ga, da mi ne dira porodicu. Ja odem naravno odradim. Ja jedna žena odem njega da zaštitim, odem da razgovaram sa Zvezdanom. Da bi on to sad iskoristio. Protiv u narodnom periodu će, vidjet ćete, bit će to u medijima. Kako ja idem da razgovaram u Zabeli ili ne znam gde, sa osuđenicima. Šta ti je rekao Zvezdan Jovanović? Mislim, monstruozno. Je on pretio? Je pretio Stefanoviću? Poslao mu je neko pismo, tipa, zaustavi svoje besne pse u MUP-u, ako se nešto desi u mojoj porodici, ti ćeš biti odgovoran. To je bila neka situacija od pre nekoliko godina. Znam da se ovaj uplašio, rekao, idi, smiri strasti, reši problem. Evo, možda je vreme da sada budu muškarac. Kako? Možda je sada vreme da budu muškarac. Pa ja mislim da je došlo vreme da bude muškarac, ako taj čovjek uopšte može da bude muškarac. Dobro, on je širio priča, si zaljubljena u njega. A, stvarno? Je li vam delam zaljubljena u njega? Pa ne djeluješ iz ovoga što govoriš, ali da je to romansa, da... Ja sam rekao, njemu bi bilo bolje da ne pominje ništa na temu mojih ljubavnih veza. Da ne izmišlja te gluposti koje je izmišljao juče. Bilo bi mu bolje. Njega će da boli glava ako ja krenem da pričam o mojim ljubavnim vezama. E sad... Bila si u zatvoru, ja ne znam da li si čitao. Na naslovnim stranama novine optužena si. Da si naručila 3-4 ubistva. Da si naručila ubistvo monstruozno, to mi je preteško palo i to ne mogu da podnesem te navode. To si govorila i prethodnim advokati. Rekla sam kako su te spletke sve napravljene. Kako su? Stvarno, kako? U ono vreme dok sam bila u MUP-u. Ja radim svoj posao kao državni sekretar, vršim pritisak za sprovođenje strateškog cilja. Ko je stavio Mišu Ognjenovića na mere? Sud i tužilaštvo. Kako je bilo? Kako se stavljaju lica na mere? Evo kao i za ovo prisluškivanje Eleza što mi stavljaju na teret. Sudija potpisao, tužilac potpisao. Kakve veze ja imam s tim? Ko je stavio Mišu Ognjenovića na mere? Sudija i tužilac. Šta je bilo sporno to? Sagledavali su ga kao nekoga ko je blizak tom klanu. On je njihov advokat bio. Da, ali izgleda kao da je i bio i više od toga. To se proveravalo. Da je konsiljere, to je bilo. To se proveravalo, da. E sad, govori se da si ti cenzurisala prisluškivane razgovore kad je on govorio o... Evo, sad ću to da vam objasnim. Govorio je da si nosila haltere, da si slala slike. Da li ministru, da li nekom komadantu policije? Obavestili su me da, pošto sam ja bila koordinator te radne grupe, obavestili su me da u tom nekom razgovoru između Miša Ognjanovića i tog nekog Galeta Miloradovića da se pominju, da oni komentarišu neke moje fotografije, privatne, intimne, na kojima sam ja sama, koja je njima dostavila neka treća osoba. To u kancelariji ste? Sad ne znam kog tipa su, ali komentarišu na neprijatan način komentarišu te neke fotografije. Koje je njima dostavila ta osoba C, kako sam je ja nazvala u sudu, a inače, mislim, ta osoba, sa njom sam bila u ljubavnoj vezi mnogo pre toga i onda je ona nakon te ljubavne veze iskoristila te moje fotografije, zloupotrebila ih tako što je to radila, pokazivala i, ne znam, posle pustila u medije i tako dalje. I taj čovjek treba da živi sa tom sramotom, ne ja, verujte. Mislim, ja nemam ništa s tim. Ali nisam cenzurisala taj razgovor uopšte. Nisam, ja sam obavešten o tome, nisam dala nikakav nalog da se to seče. A to je to zbog čega ja sedim u pritvoru ne znam koliko meseci. To je to. Da sam kao isekla taj razgovor. Zbog toga. A tek ovi monstruozni natpisi oko ubistava i ta ubistva zbog tog razgovora... Evo recite mi, Marić, evo vi ste iskusan čovjek. Vi ste iskusan čovjek. Jeste videli nekad, čuli u životu da se vrše profesionalne mafijaške likvidacije zbog golih fotografija? Evo, gde ste to videli? Pa i u najluđim filmovima i serijama to... Dobro, ali ti si obučena na tim fotografijama. Pa, to su ove fotografije koje ste svi mogli da vidite... Bile su u novim. U medijima. Mislim, ja na kraju dana ni ne vidim šta je to sporo. Ali kažem, opet, to nije moja sramota, to je sramota tog koje je to dao. Ako to on je dao Miša Ognjanovića, je se to našlo na društvenim mrežama? Ne, to je dao ovaj čovjek kome sam ja slala te fotografije kad sam bila u ljubavnoj vezi s njim. On je nakon toga to iskoristio, zloupotrebio i ucenjivo me jedno vreme time, nije važno. Sve sam ja to iznala. Ko je tebe sve ucenjivo dok si bila na funkcijama? Pa, u principu, samo taj čovjek je pokušao da me ucenjuje sa tim fotografijama, ali ništa nije dobio. Evo, izašle su fotografije i šta sad?
To je, kažem, njegova sramota. Mislim da svi znaju o kome se radi. Ali ja neću, ja imam toliko dostojanstva novine da ne izgovorim. Novine su špekulisali da si ti poslala Darka Eveza da ubije Mišu Ognjenovića zbog tih fotografija. Aman, pa kažem vam, gde ste videli u svetu, evo, da neko ubija, da neko vrši mafijašku likvidaciju, pa likvidaciju zbog goli fotografije. To je nenormalno. Koja je to logika zaključivanja? Ja to ne mogu da shvatim, moj mozak ne dobacuje do... Još strašnija priča na naslovnim stranama je bila da si ti naručio ubistvo popa iz Škaljarskog klana koji je držao kazino hotela Slavije. Ali zašto? Evo, ja ću da ti kažem. Prvo, zašto bih se ja bavila time? Oni su mene, pokušao sam malo pre da vam objasnim zašto sam ja bila bezbednostno ugrožena i zašto sam imala obezbeđenje dok sam bila u MUP-u, koliko sam se odrekla kad sam odlazila iz MUP-a. Kako su oni meni pakovali te spletke? Znači, ja kao državni sekretar pokušavam da razbijem te organizovane kriminalne grupe, vršim veliki pritisak za hapšenje i tako dalje. A onda neki ljudi predstavljaju stvari kako ne treba. To sam objašnjavao u ovom intervju. Dođe osoba A koja je kriminalac, odnosno koja je policajac, izvinite, kod osobe B koja je kriminalac i koja tu osobu A drži na platnom spisku i kaže, druže, ja te ne bih hapsio za taj novac koji dobija, ali... Moram, ima tamo neka luda Dijana, naredila je sve da vas pohapsimo i to je to. I tako su ti frajeri meni napakovali sve te spletke. E, tako su napakovali ta ubistva. Evo, sve to. Pop je... Jel hoće ta Dijana da uzme novac da nas ostavi na miru? Neće. E, sad, luda je, moramo da je ubijem, ajde. Taj Pop je stanovao u stanu iznad stana jedne tvoje prijateljice i prema pisanju novina, procurela je voda u njen stan. I recite mi, Mariću, ja se i zbog toga ubijem. I da si ti ja se zbog toga ubijem što procuri nečija voda u nečiji stan, ja se zbog toga ubijem. Ste to vidjeli na nekom filmu? Što je procurela voda, naredila da se on ubije. Kako ne? I ne samo to, nego da se odvrnu sve Slavine u kazinu Slavija i da voda odnese... ceo kazin. Ja mislim da to... Uzet ću tu ideju kao kad budem pisala neki scenariju za neku seriju, uzet ću baš tu ideju sa odvijanjem vode. Znači, ja ne mogu da verujem. Prošli godi, sam ja ovo izmislio, to je pisao na naslovnim novinama. E, veruj mi da ja to nisam htela ni da čitam, te gluposti. Nisam htela ni da čitam. Mnogo me to sve pogađalo. Prvo zašto je monstruozna izmišljotina. A drugo, sa ova povezivanja sa ovim klanovima koje su štitili neki drugi ljudi, a mene povezivali u medijima, a ja imala prezir prema Belivuku tom. Ja lični prezir imala prema njemu. Nisam se bojala njega, kao što si rekao u emisiji pre neki dan, da znaš, to nisam. Ne mogu da kažem, mislim, rekao bih ti da sam imala strah. Šta si ti znala o Belivuku? Šta sam znala? Mislim, dok sam bila u MUP-u, on je izašao iz pritvora u maju 2018. godine. Mi smo ga sagledavali od maja od 2018. dok sam ja bila, ali ono glavno što je on radio je počelo tek kad sam ja otišla. Kad sam ja bila ono bolesna u bolnicama. Ovi zločini, ova zverstva, to počinje kad si ti napustila. Kad sam ja napustila. Ali ti si optužena za trgovinu uticajem da si ti sklonila snimak gde on i Miljković vrše ovo ubistvo na šinama. Ima snimak koji se pušta na televiziji. Oko tih kamera. Ja znam ovaj deo što sam rekao oko kašnjenja ovog izveštaja i to sam objasnila na sudu. Ali oko tih kamera ja pojma nemam. A znate kako tužilac to stavio u optužnicu? Tako što je čuo u razgovoru Miša Ognjanovića i Galeta Miloradovića kako njih dvojica pričaju nešto kao ona je sklonila 2 od 7. I onda je on tu uvezao da se to odnosi na ove kamere, da sam ja sklonila 2 od 7. Od 7 kamera 2. Znači, na osnovu neke gradske trač rubrike on čovek napravi optužnicu protiv mene. A na tom izveštaju za te kamere stoji potpis Rebića, Tome Radovanovića, ne znam koga još. Kakve ja veze imam s tim snimcima kamera? Je ja da znam s tim snimcima, bilo sve u redu. Stefanović je rekao da se to skloni. Možda je to Stefanović nešto mimo mene, ali ja pričam onome što ja znam. Ne mogu da pričam o nečemu što ne znam, razumete? Dakle, o tome stvarno nemam pojma. Niti onom čuvenom DNK. Nemam veze s tim. Imam nekoliko teorija šta je tu moglo da se desi. Ali to su moje teorije. Ne, neću da iznosim teorije. Tu postoje službe koje rade na tome, pa ću utvrditi ko stoji. Ali tebi su hteli da predstave kao
mafijašicu, da si još od detinjstva gledala televizijske serije. Dobro, jesam. Jel svi koji gledaju televizijske serije o mafiji i pišu romane o mafiji, jel se svi... Kakav si ti to roman kao devojčica napisala 500 strana o mafiji? Jesam. Sa 14 godina, od 14. do 15. godine napisala sam taj prvi roman. Ja inače imam nekoliko romana napisanih. Neki su završeni, neki nezavršeni. Vidjet ću šta ću sa objavom toga. I pripovetke i pesme pišem. Eto, mislim, imam tu svoju kreativnu stranu i izdražavam je dosta dugo. A verovatno će jednog dana od tebi da se snimaju televizijske serije, filmovi. To su me pitali da pišem o sebi, ja o sebi nemam da pišem. Da si Lara Croft našeg života, da si... Hvala na tome, ali ja o sebi ne mogu da pišem to ako neko drugi bude napisao. Kid Bill, da si... Gledao si te filmove. Što bi se rekao da ne preterujemo. Malo je previše bajki napravljeno o meni. A ja samo prenosim šta se priča. Ja sam nekad citirala... Dobro, naravno. Ja sam nekad citirala Bukovskog govoreći ali meni miran život nije dovoljan. Ne, verujte, sad, ja bih sad samo miran život. Samo miran život. Neki normalan posao da nađem da mogu da se izdržavam, da ne bude više izdržavano lice u 35 godina. I miran život, evo verujte. Evo sad je kad se sve ovo završi, kad ispravim ove nepravde koje treba da ispravim. Tvoja slika, snimak sa navijačima Partizana, tad dobro, si plava, mlada devojka. Dobro, da, išla sam na tribinu 2007-2008. godine. To si studentkinja bila. Tako je. Šta je problem s tim? E sad, ovdje se pojavilo... Kažu, ne, kako sam mogao da prođem bezbednostnu proveru, je li to pitanje? Da, kad si bila s huliganima. Prvo, da objasnim vezano za neku tuču oko nekog zatvora. Da ste prebili nekog čoveka. Evo, sad ću da vam objasnim. Prvo, znači ovako, ta tuča koja je bila na Bogosloviji 2012. godine, prvo nije bila nikakva navijačka tuča. Drugo, ja sam bila svedok te tuče, ne učesnik tuče. Nisam bila krivično gonjena, saslušana sam u policiji kao svedok, ne kao učesnik. Nisi bila ni u zatvoru. Nisam, naravno da nisam bila ni u zatvoru, nisam krivično procesuirana i tako dalje. Znači, to ništa nije istina i sve je lako proverljivo. I to nije bila nikakva navijačka tuča. Ne znam, neka grupa ljudi se pobila sa nekom grupom ljudi, neće se više ni koji bio razlog. Ni da li sam znala razlog pravi kao takav, zato što sam bila svedok, a ne učesnik. I to je to. A što se tiče navijača, dakle, niko živ, evo, u Srbiji ne bi prošao bezbednostnu proveru kad bi kriterijumi bili to da li ste strastveni navijač nekog kluba, da li idete na utakmice, da li poznajete navijača Partizana. Evo, niko živ ne bi prošao bezbednostnu proveru. Šta treba da ostranimo od svih ovih 91% navijača, kako beše odnos, 56-35, tako nešto, mislim, koji navijaju za Zvezdu i za Partizan. I oni svi ne smiju sada budu da rade u BIA ili gde već. Mislim, budalaštine. Kako je tekla tvoja karijera? Ti se prvo zaposlila u BIA. U BIA prošla te bezbednostne provere, prošla i psihološke testove. Bez obzira, to što ja kažem da sam ranjiv emotivac, to ne znači kako prenose Nova S i ovi da sam emocionalno nestabilan. To nije to, ljudi, informišite se šta je šta. To što je neko ranjiv emotivac ne mora da znači da je emocionalno nestabilan. Nema veze jedno s drugim. Prošao sam te psihološke testove. Šta mislite, neko mi je pomogao, šta? Prošao psihološke testove, prošao bezbednosne provere, prošao ispitivanje dve velike komisije, od čega, kažem, druga brojala 15 ljudi koji su me ispitivali. Šta ti je najviše pogodilo u životu? Ti si ipak, iako ljudi misle da si ti kao neka ličnost iz filmova, serija, ipak si ranjiva osoba, pogađate sve. Šta ti je najteže? Šta mi je najteže palo? Optužba da radim protiv mog predsjednika. To mi je najteže palo. A drugo po redu što mi je najteže palo jesu ove optužbe oko ubistava. Te dve stvari, verujte, znači moj bol, moje suze, ja to ne mogu da vam opišem. Ne mogu da vam opišem. Kroz kakav pakao u glavi sam ja prošao zbog toga. Evo, samo zamislite sebe na mom mestu. Ja ne znam, verujte, evo, dobro je da sam normalno na današnji dan. A pogotovo što si u tom času bila bespomoćna. Svi su te zaborali u zatvoru. Ne mogu da se obranim, nemam način kako da se obranim. I da si nešto rekla, ne bi niko objavio. Napravljen je pogrešan narativ o meni. I dug je proces sad da se taj narativ promeni. Razumete? To ne može. Jedna izjava i to je to kao rešili smo posao. Pa ne ide to tako. Ne ide to tako. Evo, cijela Srbija misli da si ti deo tih mafijaških ili navijačkih struktura. To što ja poznajem navijače, neke navijače, to je drugo. Ali ti si ovdje objasnila da nikad u životu nisi upoznala Aleksandra Stankovića, Saleta Mutavu, a po novine su pisale
da je trebao da mu budeš kuma. Ali to je sve lako proverljivo. Evo kažu, bila na uviđaju. Evo, na tom uviđaju je bilo 50 ljudi. Pitajte te ljude je li bila Dijana na tom uviđaju. Šta ću ja na uviđaju ubistvu? Nisam ni na jednom uviđaju bila. I da si pa na sahrani se bacava na sanduk. Na sahrani, a koliko je ljudi bilo na toj sahrani? Pa valjda ima nekih svedoka koji bi me videli. Je li tako? Da se bacaš na njegov kopče. Ne znam ni s kim je čovjek trebalo da se oženi. A kao trebalo da mu budem kuma na venčanju. O čemu mi pričamo ovdje onda uopšte? O čemu pričamo? Ali kažem, o Stankoviću stvarno nisam imao nikakvo specijalno mišljenje. Mislim, ja vam kažem kako jeste, gdje sam imala lični stav neki, gdje nisam. Je on bio prijatelj... sam imala izrazito... Nenada Vučkovića. Kako? Je bio prijatelj Nenada Vučkovića, Save? Da, znam da su imali neko poznato. Je to su bile, ta, i on je bio na vječki. U spisima mog predmeta danas i ta prepiska između Vučkovića i Belivuka. Je ovo tačno, ta prepiska, evo, to je Nina objavio? Kako ja mogu da znam šta je tu tačno? Ja sa Vučkovićem nisam imala neki blizak odnos. Znam čoveka, bio pripadnik MUP-a. Da, i šta? Pa dobro, govorilo se da je bila romansa među vama. Ne, nije bila romansa. Šta ćemo da verujemo Stefanoviću koji nume da kaže istinu oko prisluškivanja? Pa ćemo da verujemo onom čoveku od juče. Ko je lansirao priču o... Čoveku 48 sati. Stefanović je lansirao priču o tebi i Nenadu Vučkoviću. Pa juče smo iz njegovih usta to čuli. A ko je lansirao ranije, da li je lansirano ranije, ja to ne znam. Ali juče smo svi imali priliku da čujemo da on brani sebe tako što optužuje mene za neke ljubavne veze. Ja kažem opet, čekaj, Stefanoviću, jesi li ti branio Nenada Vučkovića u medijima ili sam ga ja branio u medijima? Evo, samo da pogledamo, to sve ukucate na Google-u, 2000, ne znam, 16. 17. nije važno, Nebojša Stefanović, Nenad Vučković, pa da vidimo šta je rekao za njega. Jel tako braniš u medijima ljude koje ne poznaješ, koji ti nisu bitni, koji ti nisu dragi? Da nije možda on imao neki ljubavni odnos sa njim? Šta mislite o tome? Sve je moguće u ovoj crdi. Mreža je raspletena, to je jedino sigurno. E sad, kako očekuješ rasplet? Pa šta, kakav rasplet? Razočarana sam ovom odlukom tužilaštva od juče. Da li si ti mislila da će te pozvati tužilaštvo, da daš iskaz? Naravno da sam mislila, pa to je jedino zakon i to valjda smo neka uređena pravna država. Da ovo ne ostane na televizijskim intervjuima, da ovo ne ostane na naslovnim stranama novina, nego da se ovo utvrdi šta je od ovoga istina. Naravno da sam očekivao. Razočarana sam ovim juče, ovo je, kažem, za mene potpuno skandalozno, nezakonito. Vidjet ćemo šta će dalje biti. Ja za stvarno ne mogu da procenim to u ovom trenutku. Ono juče je delovalo nekako kao konačno. Ja se samo nadam da nije konačno. Da li verujete da će... Evo, ako je to poenta... Verovatno će biti pritisak javnosti, jer ovo delo je potpuno nenormalno. Ako je to njima poenta, evo, Dijana je kriva, nema problema, Dijana je kriva, to je to, Stefanović je potpuno nevin, nikakve veze, on nema s prisluškivanjem, to je to, super. Nema problema, evo, ne postane tako. Je on uopšte saslušava? Jedan put je išao na saslušanje... Za prisluškivanje? Ne, nego ne znam zašto je on prisluškivao. Ne znam, mislim da za prisluškivanje nije. Mislim da ga niko nije pitao za prisluškivanje. A i za ovaj Sky, Edo i to, mislim da ga tu niko ništa nije pitao, a mislim da za obe stvari i tekako ima pitanja za njega od strane tužiloštva. Kažem, je li tužiloštvo dostavlja materijal sa Sky-a? Sigurno jeste. Je li ima tamo neki Edo? Ajde vidimo tog Eda sa Sky-a, šta je on radio, s kim je pričao, šta je dogovarao i tako dalje. Ajde vidim. Kad si posljednji put razgovarala sa ministrom Stefanovićem? Mi smo kontakt prekinuli druge polovine 2020. godine. Zašto? Imali smo više nekih sukoba i to je rezultiralo prekidom kontakta. Na osnovu raznih nekih mojih sumnji koje su posle jedna po jedna počele da se pokazuju kao opravdani. Je ti se javio neko iz MUP-a kad si uhapšen? Ne, kažem. Ti dostavio? Meni je najteže palo, što me niko nije pitao kako su ti mama i tata za sve ono vreme dok sam bila u CZ-u. Patnju mojih roditelja za sve ovo. Ja ne mogu da preživim, ne mogu da preživim. I se bojala u zatvoru, jer si optužena da si pomagala Kavački klan protiv Škaja. Strahovao sam samo za porodicu. Jesi ti mislila da će... Ja sam rekao već, ja nemam strah od smrti, to je možda malo čudno. Ja imam strah za svoje bližnje, razumete? Stalno imam taj neki strah, brigu da oni budu okej, a oni su stravično propatili, stravično. Evo, da vidimo neki snimak pa ćemo da nastavimo. Mi imamo snimak izjave Nebojše Stefanovića od juče, pa evo da se osvrnemo i na to. Kao što ste vidjeli,
Dijana Hrkalović, okrivljena pred sudom za teško krivično delo, često izvrće informacije iz prošlosti, potpuno menja ono što je nekada govorila i kao jedan od klasičnih primjera da laže svaki put kada to izgovara, daću vam primjer šta je govorila o meni o nekom prethodnom periodu. Pored brojnih jutarnjih programa i televizijskih emisija u kojima je gostovala kada je bila državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova, u kojima je sve najbolje govorila o meni, o radu sa mnom, o našoj zajedničkoj komunikaciji, o rezultatima rada Ministarstva unutrašnjih poslova i mom vođstvu, istakao bih i dva primjera nakon njenog odlaska iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Naime, Dijana Hrkalović kaže da sam je ja tobože maltretirao od 2018. godine, da je doživjela užasnu torturu od mene u toj 2018. i 2019. godini do njenog odlaska. A onda u intervju Alou u oktobru, pazite, u oktobru 2020. godine, dakle godinu i po dana nakon što je otišla iz Ministarstva unutrašnjih poslova, godinu i po dana nakon toga, kaže kako je od mene mnogo naučila, kako sam ja neko s kojim imala odličnu komunikaciju, kako sam bio veoma posvećen radu policajcima, kako sam mnogo učinio za opremanje MUP-a, za standard policajaca, kako sam se borio i kako je ponosno što je radila sa mnom. Njen advokat u to vreme, gospodin Sejas Pahović, u jednom od intervjua u javnosti kaže kako Dijana Hrkalović ne dozvoljava da se ni reč kaže protiv predsednika Vučića i mene, tada on to izgovara kao ministar Nebojše Stefanovića, i kaže da ima potpuno poverenje u mene. Dakle, a onda promenom advokata, posle samo par meseci, narativ se potpunosti menja i onda osoba tvrdi, Dijana Hrkalović tvrdi, da sam i ja maltretirao. Pa zamislite da vas neko maltretira godinama, a da vi onda godinu i pol dana nakon odlaska iz MUP-a sve najlepše kažete o toj osobi. Naravno da je to nemoguće. Naravno da tu nema istine i naravno da je tu lagala, kao što je lagala i za skoro sve ostalo što je rekla u toj emisiji. Kako ovo komentariš? Mogu samo da se nasmejem, evo. To je ono što sam rekao, gledanje iz sopstvenih cipela, znate. Znate, Marić, ono malo pre što ste rekli kako je išao okolo i pričao one negativne stvari o meni koje je pričao, koje su možda mogli i života da me koštaju, a kako je pakovao te spletke, pa nisam ja on da idem okolo i da ga pljujem. Naravno da ću da kažem ovo što ću da kažem. Sve do momenta dok ne shvatim da ta nepravda koja je učinjena meni, nije učinjena samo meni, da je učinjena pre svega predsedniku, pa onda dalje, i da onda treba da kažem istinu. Da treba da kažem sve ovako javno, kako sad govorim. Prosto, kako da objasnim, evo, da se vratim na to psihičko maltretiranje. Ja sam osoba koja ćuti, trpi, guta. I neću da idem, sad ću da vam ispričam, neću da idem okolo da pričam o tome. Neću. Neću ni u medijima da govorim loše. Neću, ja nisam takav čovjek. Ako je on takav čovjek i gleda na to iz svojih cipela, ja nisam takav čovjek kao što je on. Nisam. Sve do ovog momenta sad, znači kad moram da kažem, jer je to u interesu države, ovo što je onda kažem. Da sam samo ja u pitanju i dalje ne bih govorila ništa loše. Nisam taj tip čovjeka. Videli ste malo prije ovog čovjeka što je dao ove moje fotografije eksplicitnog tipa ili kako već se to zove zvanično, ne znam. Ja ne želim ni da izgovorim njegovo ime, razumete? Kažem opet, to je njegova sramota, nije moja sramota. Ali ne želim uopšte sad ja da pričam o tome. Svako na to gleda iz svojih cipela. I onda on ovo i govori zato što je on taj tip koji bi to uradio. On bi izašao i ispio kao što i radi. Kao što i tada radio. Pa ja kasnije saznajem. A kako me maltretirao? Pa rekao sam, i to ne samo mene, da se razumemo, ali mene možda negde najviše. Znači, vređanjem, omalovažavanjem, sarkastičnim izjavama. Bila sam kao vreća za udaranje. Naprimjer, evo, mimo toga, da, ignorisanje kad god treba da mi pomogne nešto hitno vezano za posao. Ignorisanje. Što sam rekao da me najviše iznurivalo. Najveći stres mi je to proizvodilo. Faradnici baš su govorili, kad god je trebao uraditi, nešto on nije hteo ni da sluša. Kaže, reći to Dijan. Da, sve je prebacivao na mene. Ali okej, meni nije problem da radim posao. Ali znate šta mi je problem? On tako natovari gomilu obaveza na mene, plus ja imam svojih radnih obaveza gomilu. A onda on, na primjer, kaže, toga se sjećam kao da je juče bilo, ajde idemo u Budimpeštu na kafu, pije mi se kafa danas tamo. Ja kažem, ne mogu, imam obavezu.
da bi on na to poludeo i onda narednih nekoliko dana me drži na besmislenim sastancima kod sebe, tako što uzme, čita nešto, a ja sedim i ćutim, priča o vremenu ili tako nekim neobaveznim stvarima, dok me ljudi čekaju i zna da me ljudi čekaju u kancelariji za važne, ozbiljne poslovne sastanke i čekaju satima, ja ispadam neozbiljna, preznojavam se, ne znam, prosto ljudi me čekaju da završim neki posao koji imam da završim, ali ja moram da sedim tu dok god on ne da odobrenje da izađem. Pa me onda okretao, evo to će možda moja porodica sad i prvi put da čuje, okretao me protiv oca i protiv brata. Govorio mi je jako loše stvari o njima i stalno je nekako meni pokušavao da usadi u glavu kako me on napravio, kako ja njemu dugujem sve u životu što imam i kako ja moram njemu da budem lojalna, njemu da budem zahvalna itd. Ispirao mi je mozak bukvalno time. Pa onda, ne znam, ponašao se kao da sam njegovo vlasništvo, kao da sam njegov predmet. Ako mu je dosadno, ja sad moram da ostavim sve svoje obaveze i da sedim s njim, da mu popunjavam vreme, kao saksija, ne znam. Pa ti si verovao u njega, sećamo se jedne afere uoči nove godine. Meni je jako bilo teško da prihvatim šta je on uradio. Puštena je jedna priča da si ti u kafani u jednom razgovoru besna, što bila je priča da umjesto Stefanovića za ministra policije dolazi Bata Gašić. I da si ti govorila najružnije o njemu. Mogu i da kažem šta je, jer je pisao u novinama. Da, sećam se. Da on, sećam se tih naslova, ali ne. Šta će nam, kaže Bata Gašić, on je običan ker Vučić. Ja prvo, i da si ti morao ja prvo ne koristim reč ker, videli ste, ja koristim reč pas. Mislim, to tato što je pisano... A to je izašlo u novinama. Ali to nije istina, kao što nije istina, ni ne znam koliko procenata ovih ostalih medijskih natpisa. I ti si dala intervju gde si opisao o čemu se radi, demantovala to sve. Sve sam to demantovala odmah, da. Da, onak, kako sam rekao tada u tom intervju. Ali očigledno da je neko po svaku cenu hteo da tebe suprostavi presiku. Pa da, čak je pa i Stefanović da. Pričao priču u to vreme da je tebe Vučić poslao u ministarstvo unutrašnjih poslova da ga kontrolišeš i da on zato to radi. Znate šta je taj isti Stefanović, što ja saznam sad sve pričao, kad su bile sve ove afere za koje, kažem, trebalo je staviti njegovo ime umjesto mog, on je išao i pričao o Dijane Poludela. Ja nemam veze s tim, Dijane Poludela, ovo je sve ona kriva. I to prisluškivanje. Znači, da si ti prisluškivao Vučića. Od toga pa nadalje, mislim. Šta da vam kažem? Evo, videli ste juče čoveka. Jednom rečju nije pomenuo prisluškivanje. Ja opet kažem, ajde samo da ga pitamo svi. Druže, jesi li ti prisluškivao Vučića ili Vučić prisluškivao tebe? Pošto se tako praviš kao žrtva. Ili je Dijana prisluškivao? Ja ne razumem. Evo, ne razumem čoveka, majke. Da li opet ja imam više hrabrosti od njega, što se kaže, da skupim petlju i da kažem moj deo odgovornosti je to i to. A on muškarac ne može ponese svoj deo odgovornosti. I još tužilaštvo koje ga brani, još ovi mediji koji kao da su plaćeni, možda su i plaćeni od strane njega da ga brane. Čitava ta sprega, šta dobijemo, dobijemo ovo što dobijemo. Već je najavljeno u novinama da si ti spremna da se suočiš sa Nebojša Stefanovića, pred sudom. Jedva čekam to, samo da su to odobri, naravno. Može da dođe i ovdje ako hoće. Može. Ako hoće da dođe u studio, mi... Ja bih prvo... Ako već tužilaštvo neće... Ja bih prvo volila da se neke stvari ne rešavaju medijski, nego da se rešavaju sudski. To je po meni prioritet. Da se sudski istera ovo oko prisluškivanja i oko ovog mog krivičnog... Da se to utvrdi. Pa ove dve stvari. Prvo, znači oko prisluškivanja, da ga tužilaštvo pozove, da pozove mene, znači da se tu pokrene postupak. Oko prisluškivanja to prvo, dakle. A oko ovog mog trenutnog sudskog postupka, jako mi je važno da sud odobri to suočenje u sudnici. A što biste mu rekli sada kada biste ga videli? Naprimjer, nije važno pa sve, da li... U stvari, prvo bi ga pitala ovo što sam rekao, da bi ga pitala jesi li ti prisluškivao Vučića ili je Vučić prisluškivao tebe. Evo, samo mi na to odgovori, a znam da nema odgovor na to. Znam da će se pogubiti, da nema šta da odgovori na to. A on nije dozvolio ni da ga novinari pitaju? Pa, za, ono malo pre što ste rekli, zato nije organizovao konferenciju za štampu, nego je dao... Saopštenje putem YouTube kanala. Saopštenje gospoda Boga sa ovo. To da ne može niko ništa da ga pita, da. A evo, šta se ne zna o tebi što bi potpuno drugu sliku o tebi stvorilo? I koliko će trajati tvoja borba da dokažeš ko je
Dijana Hrkalović? Ja ne znam, Mariću, ne znam, veruj mi, to bi bilo previše pretenciozno kad bih rekao bilo šta konkretno. Prosto idem korak po korak, dan za danom, strpljivo, polako, stavku po stavku da razrešavam, pa ćemo videti. Mislim, ja se nadam prvo da ću razrešiti ove nepravde, ovo što je urađeno predsjedniku, pa onda ovaj moj sudski proces da se istera do kraja istina oko njega. I rekao sam da nađem neki posao da rešim egzistencijalno pitanje, jer prosto tu mi je situacija jako loša. Uvijek si bila najbolji đak, završila si psihologiju, doktorirala si. Hvala je tvoj doktorat, da je jedan od najboljih doktorata na psihologiji. Hvala. Na filozofskom fakultetu. Nisi kupila diplomu, nisi... Ja nisam kupila diplomu. Ja nisam. Morala si da odgovaraš i u školi i na fakultetu. Uvek. A znate, te neke stvari si vide danas, na današnji dan, ko je kakav. Da, nije mi niko pisao doktorat, nisam. Da. Vidi se ko je kakav u pitanju. Na tim stvarima se zapravo vidi ovo što se danas vidi jasno i u medijima. Evo, pogledajte njega juče, pogledajte mene danas, pogledajte mene pre neki dan. Iz bogate kuće tvoj otac je bio. Ne, iz bogate. Ali bavio se, bio je moj otac je jedan poslovan, uspešan čovek, vredan, radan, ličan, nismo ličani. Da, prosto on je svojim radom za poslednjih 30 godina stekao sve to što je stekao. Ja bih eto, samo da moj otac i moja majka i sve ovo što su prošli ovu patnju zbog mene, samo da mi nekada u životu oproste za to i da jednom možda ponovo u životu budu ponosni na mene. Kad ćemo čitati tvoje romane? Pa ne znam, vidjet ću kad završim te neke koje imam u pripremi, procenit ću. Hoćeš ovaj o mafiji koji si napisala kao devojčica? Inače, taj o mafiji je nestao na bizaran način, tako da ga nemam ga više. Ne postoji to? Ne postoji, taj ne postoji, imam neke druge. Dala sam jednom prijatelju na čuvanje pre 10 godina i nećete verovati šta se desilo, ali stvarno bizarna stvar. Sad vam ne objašnjam razloge zašto sam dala tom prijatelju to na čuvanje. Uglavnom, bizarna stvar, imala sam samo to u rukopisu, nisam imala prekucano. I njemu opljačkaju kuću neki lopovi. Nikad se ne utvrdi ko je izvršio to krivično delo. Ne budu nađeni počinioci i oni su pokupili tu nekoliko stvari, od čega i torbu od laptopa u kojoj je stajao taj roman. Tako da ko zna to gde je, a to je bilo od 2013. godine. A svi pričaju o tom romanu koji ste napisali 14? Nema ga, evo, to je završio negde na nekom smetlišu, verovatno. Ako ga je neko otkrio, neka ga pošalje da se štampa. Evo, ja ga tražim ovim putem, ako ga je neko negde našao. Ove druge romane čuvaj pa štampaj. Kako se zove taj roman? Terfen. Duga priča, to ćemo nekom drugom prilikom, šta to znači i kako znači i tako dalje. To vam je kao ovo, ni Karina i Tarina. E sad, to je veliko pitanje. E sad... Mene zanima što je to veliko pitanje. A dobro, ali svi su to da si ti otišao... A evo, vi znate za Itarinu. Vi znate za Itarinu, Tamara Đorđević koja je imala... Junakinja opuštenih reči. Ali kako je krenula priča da si ti s to Rina stavila u znak počasti Toto Rini, Big Bossu italijanske mafije. Ali kako ja to da znam? Ja znam iz kog razloga sam ja to stavila, zbog Ita Rine. Kako ja da znam otkud njima ideja za ovo drugo? Je li Ita Rina stavila svoj alijas zbog Toto Rine? Ona je mnogo pre Toto Rine. Da, malo je starija od njega, da. Ali kad se pravila tvoja mafijaška biografija, njima je odgovaralo da to bude Toto Rine. Pa njima je odgovaralo to šta je njima odgovaralo, kao što je ovome juče šta mu je odgovaralo, da priča, šta da ne priča, šta ja mogu s tim? Ko zna dok bi stigla da si otišao na kafu u Budimpeštu, da nisi rekla da si zauzeta. Marić. Ja samo bih iskoristila priliku da nisam želela da se mešam u neke stvari o kojima zaista jako malo i znam, ali izuzetno mi je nepojmljivo sada kada vas vidim ovako da vas zamislim u jednoj zatvorskoj ćeliji. Pa me zanima kako ste se kao žena u tom trenutku osjećali i da li možda kroz zadnjih par dana imate neku vrstu podrške? Kako sam se osjećala?
Znate, ja taj emotivni moment nikad ne umem da izrazim, da objasnim. To je ono što sam rekao, da socijalno nisam dovoljno visprena da prenesem verno ono što je unutar mene, znate. Taj bol koji sam ja prošla, tu patnju, ja to ne umem rečima da vam izrazim. Evo, verujte, to možda može, možda ne može da se vidi po mojim očima, mada ja mislim da se po očima čoveka vidi sve, ali bilo mi je jako teško. U pritvoru sam, ne znam, čitala knjige, uglavnom pisala, trenirala svaki dan, izlazila na šetnje. Sad, kako sam izašla iz pritvora, i dalje čitam, pišem, viđam se sa porodicom, prijateljima. Idem, mnogo volim prirodu, baš sam ljubitelj prirode i šetam stalno u jednoj šumi u mom kraju. A kad si bila u ćeliji, si bila sama u ćeliji? Ne, sa dve žene još. Zašto ona je bila optužena? Pošto znate da su mene dva put privodili, on je prvi put za nanošenje teških telesnih povreda i za krijumčarenje ljudi. Čini mi se da su to bile kvalifikacije, a drugi put za krađe. Isto dve žene za krađe. Pa, ovo drugi put su bile u pitanju dve bugarske državljanke. Videle su me na medijima, ali nikakvu specijalnu impresiju nisu imali. A kad si bila u šetnji, to je bilo dosta zatvorenica, i se bojala, jer bila je ova ozbiljna pretnja Škaljarskog klana da ćete likvidirati. I se bojala, bila je dosta likvidacija u zatvorima. Kako si se osvrtala? Ne mogu da kažem. Centralni zatvor je maksimalno profesionalno odradio svoj posao. Imali su posebni bezbednostni protokol za mene. Ja sam išla sama na šetnje. Tako da nisam imala dodira sa drugim zatvorenicima. Tako da nisam osjećala u tom smislu nikakav strah. Mislim, kažem, inače ne mislim da sam realno bezbednostno ugrožena, ali oni su preduzeli sve mere koje su bile do njih da se meni tamo ništa ne desi. Bilo je na svim tim šetnjima, 6 mjeseci sam slušala dobacivanja sa prozora, najgore moguće uvrede, ne želim to sad da vam prenosim. Gađali me kašikama, hlebovima, pljuvali me, pogodili me pikavcem u glavu, pljunuli su me u glavu. Ja na sve to sam ćutala i samo nastavila svoju šetnju, nisam reagovala na to uopšte. I to kad su me pljunuli u glavu, ja sam samo uzela ovako, očistila to rukom pred svima njima i nastavila dalje da šetam, bez jedne reči. Jednom samo se desilo da sam slučajno obukla neku, znači 6 mjeseci uopšte nikad nisam reagovala na te njihove provokacije i uvrede. Jednom se samo desilo da sam slučajno obukla beli duks, a crvenu jaknu. I onda su me prozivali, a ja sam beli navijač Partizana, prozivali su me da mi crveno-bela lepo stoji, a pošto je postava te jakne bila crna, bio je neki minus. Nisam mogla da skinem jaknu skroz, jer bih se smrzla i onda sam je prevrnula na postavu da ispade crno-belo. To je jedina moja reakcija koju sam im pokazala za 6 mjeseci. I pred kraj se desila jedna, trebalo neka klupa da se prenese sa tačke A na tačku B. I te dve što su bile sa mnom u sobi bugarske državljanke su htjele da je prenesu, ali je bila jako teška i onda su dobacivali neka gospođa prenese. Ja otišla do klupe, mislim svako sam to planirao i kažem evo gospođa će da ponese šta treba. I prenela klupu gdje je trebalo da ponese. Kako si izgledala sa slušanja gdje su kolege policajci kojima si nekad bila šef saslušali? Šta su htjeli izvukovati tebi? Kako su izgledala ta saslušanja? Da. Oni pitaju i ja odgovaram. A govorio se ti da... Nisu sa mnom mogli ove strategije koje su koristili sa Dejanom Milenkovićem, pa posle pitaju na sudu zašto i pitaju ovi juče zašto na sudu rekao istinu čovjek, a tamo je imao delimično drugačiji odgovor. Pa zato što su oni imali sugestivna pitanja i obmanjujuće teze. On je povukao na sudu taj iskaz. Zato što su ljudi na sudu rekli onako kako jest. A ovdje su imali, o tome je bilo reči na suđenju, dosta sugestivna pitanja i obmanjujuća ponašanja neka. Dovodili su ih u zabludu. I što bi ponudio neki dio da optužiš nekoga pa da te pusti? Ne. Jeste je maltretirali, jeste je tukli, jeste je... Evo vam liči Mariću da su molili da me maltretiraju i da me tuku. Jel bi uzvratila? Jel bi uzvratila? A ne, evo pita vas sad iskreno, mislim stvarno. Pa naravno da nisu.
Mislim, to su i moje bivše kolege, stvarno ne mogu da kažem ništa. Samo prema meni nisu imali ni ta sugestivna pitanja, niti bilo kakvo obmanjujuće ponašanje. Bilo je pitanje, odgovor, pitanje, odgovor. Bilo je profesionalno, stvarno ne mogu da kažem ništa. Ti nastavljaš i pravnu bitku da se odbraniš od ovih optužbi? Pa, da ti Vlada Đukanović i ja zajedno pokušat ćemo da tu dođemo do neke istine. Dijan, za sad toliko. Ja nisam želeo da ti otežavam situaciju, nisi ništa rekla. Jer si ti nekog saslušavala i kad kažeš, jer to vi policajci morate da kažete, pazite šta govorite, sve što budete rekli može da bude iskorišćeno protiv vas. Ja sam jako precizna osoba, jako precizna. Znate? Koga si sve u životu saslušavao? Ja sam bila administrativno lice, Mariću. Nije, ne. Pričaj da si ti jedno vreme bila apsolutna zvezda i da si... Dešavalo se možda nekad po nekim specijalnim zadacima. Kad sam bila deo nekih radnih grupa koje su formirane, ako sam član radne grupe ili predsedavajući radne grupe, onda učestvujem u sprovođenju razgovora. I da su tebe kao malu devojku poslali da saslušavaš legendarnog šefa srpske policije Roćka Milovića. O, stvarno je legendaran, da. E sad... Bila sam član te radne grupe, zato sam učestvovao u ispitivanju. Znači, samo kao član radnih grupa sam učestvovao u informativnim razgovorima. Šta je trebalo da se dokaže da li je u pravu Šarić, da je on general Papaja? Šta je bilo pitanje? Pa, jeste utvrdili da je on general Papaja ili nije? Pa, mislim, mi nismo došli do finalnih materijalnih dokaza koji bi to potvrdili, ali sad... Prosto ja tako volim da se izražam. Nismo došli do finalnih materijalnih dokaza za tako nešto. To je to. Ja ne mogu mimo toga da kažem jeste ili nije ako nije bilo materijalnih dokaza za tako nešto. A to je bilo pitanje da se utvrdi da li je on saradnik tog klana? Da, zato su saslušavani i oni Šarić. Ali oni čovjek, on je prošao poligraf. Da, prošli su poligraf i oni Šarić. Ali to je onda istina ako su obojica prošli poligraf. Da li mislite da je moguće prevariti poligraf? A dobro, imam više teorija na tu temu, ne samo ja, svaki psiholog ima dosta teorija na tu temu. Da je dosta tu i do ispitivača. Ja ne poklanjam toliko pažnju u nekom svom viđenju tim kontramerama koje stalno forsiraju. A zašto si ti odbira poligraf? Pa rekao sam, štitio sam Stefanović. Jasno ko dan, valjda, na današnji dan. Ali da li sada u procesu ima prostora da vam ponude poligraf? Sad se kajem zbog toga, naravno. Sad spremno da ideš na poligraf? Apsolutno. Ideš i na poligraf i sve. Za sve. Sve ovo što si rekla, dokazat ćeš da ne bude kao što je tužila što kaže nema dokaza. Za sve. Jel imaš dokaze za ovo što govoriš nekih, jesi sklonila neke dokaze? Mariću, nisam ja ucenjivački profil pa da kao neki razno razni tu što skupljaju materijale unapred pa pripremaju i ne znam za neka buduća vremena. Nisam ja taj profil, nisam ja taj profil ličnosti, shvat? Nisam. Ja nemam zadnju nameru. Ja ne ulazim u odnos sa nekim da bih skupljala materijal o njemu da bih mogla sutra da ga ucenjam za nešto. Tako mogu da razmišljaju unapred o tim stvarima, ovi što sad imaju neke moje te fotografije, gole fotografije i ne znam šta, tako mogu da razmišljaju samo ti ucjenjivački profili. Razumete? Ja nisam taj profil. I to je to, kakvi dokaze, kakve gluposti. Kad su došli da te vode, jesi verovao da si uhapšen? Pa šta ti me da se veruje, da se ne veruje? Mislim, ja sam čovjek koji u svakom trenutku prilično svestan realnosti. Prosto, to je bila moja tada trenutna realnost. A vidjela si šta ti se sprem? Pa videla sam. Atmosfera je bila tako. Što bi se rekao, nije mi baš mali IQ. Trebalo je, mislim, logično je bilo da sam videla, evo tako. Koliko ti je IQ? Govorio si da spadaš među najpametnije Srpkinje. Izmeren mi je 158. Pa nek ti izađe neko na Megdan. A ne, pa evo, Anđus, na primjer, ili predsjednik. Mislim da predsjednik ima najveće svih ljudi koje ja znam. Najveće IQ. Evo, pozdravljamo i Anđusa, on je negde na moru. Mislim da se vratio. Hvala ti puno. Hvala vam na pozivu. Ovdje su ti otvorena vrata. Ako bude ministar Stefanović poželeo na... Ako tužilaštvo ne vidi za shodno da vas suoči, evo, neka dođe u emisiju. Vi imate. Ti nas suoči. Ja kao drveni advokat
ću ponuditi. Ali hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu.